Odbijanje zahteva odborničke grupe Pirot protiv nasilja za održavanje vanredne sednice Pirotskog parlamenta. Među zahtevima je bilo određivanje radne grupe i rokova za izradu novog poslovnika o radu Skupštine grada. Predsednica Skupštine Dragana Tončić između ostalog u obrazloženju zaključka o odbijanju zahteva navodi da je to zakonska obaveza i da je na narednoj sednici izvesna tačka o donošenju odluke o formiranju radne grupe za izradu poslovnika u čijem radu će učestvovati predstavnici svih odborničkih grupa. Povodom zahteva o donošenju odluke o besplatnim udžbenicima u osnovnim i srednjim školama, Tončićeva navodi da je to kompleksna tema za čije je razmatranje neophodna prethodna detaljna analiza, te je piše između ostalog u obrazloženju nemoguće razmatrati u što kraćem roku. Predsednica lokalnog parlamenta podseća u obrazloženju zaključka o odbijanju zahteva da je grad iz budžeta ove godine izdvojio oko 90,5 miliona dinara za različite mere podrške deci svih uzrasta, studentima, mladim sportistima i porodicama. Ta izdvajanja navodi svedoče ulaganje grada u kvalitet obrazovanja i omogućavaju stvaranje povoljnog ambijenta za dalje ulaganja, navodi se između ostalog u obrazloženju. Odbornička grupa Pirot protiv nasilja je kao tačku dnevnog reda u zahtevu za vanrednu sednicu tražila i razmatranje sukoba interesa lokalnih funkcionera i odbornika. Predsednica Skupštine uz obrazloženje zakonskih odredbi navodi i da Skupština nema nadležnost da zauzima stavove, donosi zaključke ili propisuje mere s obzirom da je Zakon o sprečavanju korupcije lex specialis i da njegova primjena spada u nadležnost Agencije za